Fakultet umetnosti u Nišu započeo je novu koncertnu sezonu i to nastupom Nikole Pekovića. A Nikolu Pekovića i njegovu sestru Bojanu poznajete iz serijala Ja imam talenat i to iz treće sezone. Tu su zapravo oni pobedili. Predstavljamo vam Bojanu i Nikolu Pekovića. Ono što naši gledaoci znaju, tebe i tvoju sestru, iz treće sezone serijala Ja imam talent. E sad, kako je sve to prošlo i šta se vama promenilo nakon tog serijala? Pa, to je u najmanju ruku donelo dosta obaveza, previše obaveza, sam taj show. Posle njega su usledile je usledio dosta poziva i imali smo dosta koncerata, obaveze su se promenile, morali smo da postanemo još ozbiljniji nego što jesmo i mogli smo na neki način još više da promovišemo umetnosti kojima se bavimo. Moja sestra tradicionalnu muziku srpsku, a ja klasiku na harmonici i sam taj spoj koji je nastao u serijalu Imam talenat i koji je unikatan u svetu. Da li ste uspeli sa 100.000 evra koliko ste dobili posle serijala da uradite sve što ste hteli? Pa, znate kako, ta nagrada na neki način došla je u pravom trenutku, jer moje porodice nije više mogla da nađe mogućnosti da finansira moje takmičenja i školovanja i sestrin instrumenti i tako, da je došlo u pravom trenutku gde smo se dosta zadužili, jer samo jedno takmičenje u inostranstvu košta do 2-3 hiljade evra. Sad sam bio u Kanadi na svetskom takmičenju, ono je koštalo preko 3 hiljade evra. Ostvario sam drugo mesto u seniorskoj konkurenciji. I tako da je ta nagrada dosta uticala da ja jednostavno mogu nesmetano da radim i da se angažujem što više u sferi muzike i umetnosti kojima se bavim. To je, da kažem, išlo sa kolena na koleno, odnosno sa oca na ćerku, malo čudno, ali istinito. Pa šta znam, eto, kao mala sam zavolala taj instrument, pošto sam često dok eto, odmaram po kući, bila u tatinom krilu dok je on svirao gusle i nekako taj zvuk mi je ušao, da kažem, u uši. I onda... Jel misliš da si sve savladala što se tiče tog instrumenta? Muzika nikada nije do kraja savladila i uvek ima nekih novih mogućnosti, kao što smo evo, sad ovim spojem dokazali. Do sada je važilo da su gusle isključivo onako, da kažem, oni jesu narodne, nego eto, da kažem, ostale na tih 5 tonova, međutim u muzici nema granica, kao što se i u ovom slučaju pokazalo, tako da ja verujem da i u budućnosti da će budućnost biti puna nekih novih stvari što se tiče gusala i samog ovog spoja.
Završio sam osnovne akademske studije u klasi profesora Miljana Bjeletića sa ocenom 10-100 poena i eto, ponosan sam na moj dosadašnji učinak na Fakultetu umetnosti i na svog profesora, jer je on usadio jednu vrstu energije i dosta znanja u moj nastup i moju interpretaciju. Planiram da se profesionalno obrazujem u ovom smeru u kome se krenula. Dakle, ja sada pohađam drugu godinu srednje muzičke škole Stevan Mokranjec u Kraljevu, srednja škola. Tako da posle toga planiram da upišem fakultet i da nastavim. Verovatno ovde u Nišu, ili tako? Pa u Nišu nema etnomuzikološki fakultet, a inače da ima, ja bih vrlo rado ovde došla. Tako da najverovatnije će to biti Beograd, pošto u Beogradu ima taj smer koji sam ja planirala. Eto, planiram da onako sa naučne strane potkujem sve ovo što i sa praktične strane radim i da budem jedna potpuna ličnost. Inače, potičem iz muzičke porodice, otac svira gusle, majka završila nižu muzičku školu, tetka svira klavir, predaje isto klavir, tečo predaje kamernu muziku, završio violončelo, tako da samim tim ja sam još dok sam bio mali bio u muzici i slušao sam dosta klasičnu muziku. Inače, prvo sam trebao da sviram klavir, ali pošto me tetka često vodila u muzičku školu, video sam tamo jednog dečka koji mi se svidao kako to svira na harmonici i jednostavno sam odlučio da sviram harmoniku. Oni su pokušali da mi odgovore od toga, ali ja sam eto, bio ubeđen da će da taj instrument najviše da mi leži, dok sam bio mali. Eto, nisam pogrešio.